Danas delim sa vama utiske o potrošenim proizvodima zaključno sa martom ove godine. Potrošena peta bočica za redom. Nekoliko puta sam ga isticala kao najbolji nadlak na srpskom tržištu u srednjem cenovnom rangu. Link ka recenziji će biti u gornjem desnom uglu videa. Brzo sušići je i daje lepu sjajnu završnicu manikiru. Najveća njegova prednost je dugotrajnost, a fotografiju o njegovoj dugotrajnosti sam podelila na Instagramu jako davno, poredeći izgled manikira pre i nakon nedelju dana. Da budem potpuno iskrena, ovu kremu imam u kolekciji sigurno 3 godine, ali sam 80% nje potrošila u periodu dok je još bila u roku trajanja. Predivno miriše, ima lep miris baby pudera, bila je roze boje i bilo je potrebno malo količina za kvalitetnu hidrataciju. Njena jedina mana bila je sporije upijanje. Koristila sam je i za negu stopala, tačnije peta, i bila je sjajna, čak i bolja nego za negu ruku, baš zbog te izražene masnoće i sporijeg upijanja. Trebalo bi da predstavlja sredstvo za negu, ali koristila sam ga kao bazu. Teksturom je identičan 8:1, pa čak su imali i podjednako prodoran miris. Mlečno bele boje, tako da daje dozu beline noktima. Često sam ga nanosila samog, bez nanošenja drugog laka. Nokte je činio jačim, odnosno manje kratim. Brzo se troši i to mi se ne dopada, iako ima 10 ml. Pred kraj bočice se malo zgusnuo, ali uspjela sam da ga potrošim do kraja. Sve u svemu, iako ima dosta mana, kupila bi ga ponovo jer je ispunjavao ono što sam naziv obećava. Nadlak za matiranje manikira konačno potrošen. Kažem konačno jer retko matiram nokte pa sam dugo imala ovaj nadlak. Kako ne bi sada pričala sve njegove karakteristike, kliknite u gornje desnje ugao ovog videa kako biste odgledali poseban video o njemu. Ovo je jedan od najboljih nadlakova koje sam probala ikada. Malo je reći da sam ga obožavala. Nije dostupan na našem tržištu, najbliže gde ga možete kupiti je u Crnoj Gori, a malo dalje u Grčkoj. U gornjem desnom uglu ću ostaviti link ka njegovoj detaljnoj recenziji i poređenju sa Essie Gel Setterom, koji je nadlak dosta sličan ovom. Ovo je brzosušeći nadlak koji ispunjava obećanje, ali dosta mana ima, koje ovog puta ne bih navodila jer sam o njemu pisala na blogu još 2015. Pa vam savjetujem da kliknete u gornji desni ugao i pročitate moje mišljenje o njemu. Baza koja mi se nije mnogo dopala jer nije bila postojana. Zbog toga sam je koristila samo kad mi je bila potrebna baza za recenziranje lakova za Instagram. Također bojila mi je dosta nokte u žuto pa sam vremenom prestala da je koristim. Iako ima još malo u bočici, bacam je jer nisam zadovoljna. Ovaj skidač, iako hvaljen, nije skidač kakav sam očekivala u momentu kad sam ga kupovala. Čula sam dosta lepog mišljenja o njemu, ali moji utisci nisu baš toliko sjajni. Pre svega, konzistencija je jako vodenasta. Imala sam utisak da u njemu uopšte nema ulja. Također imao je užasno prodoran miris acetona koji me je u par navrata podsjetio na miris nekog benzina. Što se tiče skidanja laka, imala sam poteškoće sa skidanjem šljokica i tamnih boja. Sve u svemu, ne bih ga ponovo kupila. Od polovine ambalaže sam ga koristila za čišćenje pločica za pečatiranje kako bih ga što brže potrošila. Obe ove kreme su bile moji favoriti za dnevnu negu ruku tokom leta 2017. A poseban blog post o njima je već objavljen na mom blogu i link je u gornjem desnom uglu videa. Mango krema je bila u avgustu moj omiljeni proizvod koji je stalno bio u torbi. Lagana letnja krema sa predivnim mirisom manga. Ovaj skidač u zelenom pakovanju je skidač kojem se na kraju uvek vratim. Izuzetno uljana formulacija sa malom količinom na vate sam uspevala da skinem manikire koji su imali šljokice, gliter ili čak 2 sloja nadlaka. Ne postoji ništa što ovaj skidač ne otklanja sa lakoćom. Ima mnogo blaži miris u odnosu na druge skidače koje sam koristila i cena mu je odlična za 150 ml proizvoda. Ovo je moj omiljeni skidač i preporučujem ga svima.